bio na tekmama. Sam bio na treningu, nek sam imao utakmice. Tekme, to je utakmice. Normalno. Normalno da nismo. Ha! He! Bilo je blizu jedna, a druga nije. Do, do, bilo je blizu. Ništa od blizu, jesmo rekli. Blizu i skoro ti je ništa. Da, skoro sam sinoć. To ti je to. Da, znam. Tak si ti skoro zagljivo. Nema veze, bitno je sudjelovat, bele oni koji izgube obično. To tak ide, da. To ja tako imam, da. Ali dobro, ajde, malo si se razgibal, ne? Jesam, da. To je dobro. 6 sati i 10 minuta, dobro jutro još jednom svima, evo lijep vikend je iza nas, to pomalo nebu tako više, tako da evo, vjerojatno ste iskoristili taj vikend lepi, vidim da su neki ljudi opet šibali. Ja mislila sam da više nema kupanja za ovu godinu, a gle me! Je, to sam i ja više. Idete me množivce, samo da znate malo. Da, baviš s tim kupanjem more, daj više dosta tog mora, dosta mislili plandovanja. Mislili smo da je bilo zadnje, ali gdje je? Ja opet, nema. Pljuć, fino, ajmo, pljuć, prać. Posao, ovo, ništa, šta? Dosta, dosta mora, ajmo dosta sad nešto mora. Drugo, dosta mora. Ajmo sad neke drugo, planine, selo. Može. Dakle, neke stvari, dosta više tog mora, već 3 mjeseca. Kako smo, kak odmah ljude zveđimo. Baš smo loši. Mi smo dva loša čovjeka. A dobra, šta sam. Ja mislim da smo mi dva loša čovjeka. To je iz nemoći ljubomorna, da nešto. E pa i to, zavidna, nemoć, i ljubomora i zavist. To a ti baš je to. Smo, evo, užasni smo. A bar priznamo. Promijenit ćemo se. Oćemo, da. Oćemo, promijenit ćemo ja se. Ti nećeš. Pa ne možeš se više tak sam promijeniti u tim godinama. Ko će te promijeniti? Šta, kako, šta? A, dobro, da. Ne ide to više tako. Ma to isto. Bratko. Pa da, već je tu 28. godina na leđima. Ma da, nemoš pa to je već, pa da, ne ide to više. Još ajde do neke 20. nešto tu da, možeš. Da, sad 28. Ali 25 kad pređeš, buras 28. Da, ja 28, ti 39. Sram te, može biti. Jesam pogodio? Jesi. A je? A pa mene toga, nisam. Ne, nisi. Kaj? Nisi ti čeljade još. Jesam, u glavi. A jesmo, da, zato jesmo tu gdje jesmo. Nemo se makli odavde još 20 godina. Ah, kaj sad? Bitno da imaš posao. Je, dobro je, čuvat posao. Tako, dobro, čuvaj posao. Čuvat posao, tako je. Kako je na cestama? Sve u redu. Ok, dobro. Rekli smo, ovo je možda bio zadnji vikend ovak topli, tako da mislim da stvarno više nebu kupanja. Trebalo bi nešto zahladiti oko srijede. I tipa temperatura bi onda trebala pasti. Srijeda. Prije je bilo utorak, ali sad bi još sutra popodne bilo 26, ali zato u srijedu bi se temperatura trebala spustiti za 10 stupnjeva, znači u srijedu ono popodne 16. I onda bi opet malo rasla, ali ne bu sad više tak vruće kao što je bilo ovaj vikend, tako da vjerojatno ono što ste izgorili, izgorili ste, nema više toga, tak se meni bar čini. Ja sam jučer malo zgorila. Pa ja isto. Ja vidiš, treba se paziti. Ono 11, 12 sati je tako deralo sunce. Biće tako i danas. Evo, trenutno je 13 u Maksimiru, 16 na Griču, pretežno bu sunčano i vrlo toplo, temperatura oko 28. My Power Station. Radio 101. Lepi dan pred nama.